na brodu Bounty. Zar to je Cezar, pa šta bi rekao, zar i ti? Hajde, dušo, ne traći vreme. Dug je put pred tobom. Čeri Edipove kidaju tunike u očajanju. Kole igraju pred vojnicima. Viša sila, istorija. Ti znaš da su to priče za novine i malu decu. Dovršen film Norma Johnovo krevetu. Lagali su te još kao dete, obećavajući dobre vile i kraljeviće. Hteli su da od tebe naprave domaćicu. Zato su morali da menjaju kraj svake malo bolje priče. Viša sila, istorija. Mislim da bi najzad trebalo da saznaš kako je izgledala bajka o Snežani. Snežana je živela sa sedam patuljaka. A princ je došao osmi. Nije bilo mesta za njega nedeljnom rasporedu. I znaš šta? Ja mislim da su patuljci ubili princa na kraju.